Festival filmskog scenarija u Vrnjačkoj banji i ove godine pred žirija stavio težak zadatak. Čak 11 scenarija takmičilo se za neku od nagrada. Poslednjeg dana festivala, pred mnogobrojnom publikom koju je nestrpljivo iščekivala proglašenje pobednika, nagrada Slavko Lazarević, lista Ilustrovana politika, pripala je Vanji Hovanu za film Grande Punto. S obzirom da je ovo moj naš prvi dugometražni igrani film, vrlo smo uzbuđeni i vrlo nam je drago i onako jedna lepa kruna možda za ovaj celokupan rad. Nama je pre svega bilo bitno da smo završili film, jer u današnje vreme je vrlo teško snimiti bilo kakav film, a pogotovo dugometražni igrani film. I samim tim nam je veća satisfakcija kada je neko prepoznao naš rad i pohvalio nas i nagradio nas. Poslednje veče bilo je pravo vreme da se sumiraju utisci, a svi glumci i učesnici festivala ocenili su da je festival filmskog scenarija opravdano jedan od najvažnijih festivala filma u našoj zemlji, jer pruža priliku da se neki novi filmski radnici predstave i razmenja mišljenja i iskustva. Meni puno znači zato što posle puno godina ponovo sam počeo da idem na festival, ali ponovo ima razloga, imam filmove i dosta toga se promenilo, neka velika količina mladih ljudi se pojavila kako u organizaciji, tako i u pristupu, u funkcionisanju festivala. Ovaj festival je festival scenarija i tu je uglavnom ovih dana jurcao veliki broj tih nekih mladih dramaturga koji su imali čak i neke radionice vezane za film i ono, na svakom koraku smo mogli malo da pričamo i o filmovima koje iz njihovog ugla u smislu ono kao šta je zamerka, šta im, ne šta im se nije svidelo, nego šta je to što oni kad da su radili ne bi uradili, to je jako dobro. Sjajan festival, ponovo imamo priliku da vidimo celu jednu godišnju produkciju. Mislim da je važno imati festival scenarija, eto, prosto to je jedini u regionu koliko ja znam i tek tako i ostanem. Ova količina ljudi koja se večeras penje na letnu pozornicu govori da festival ima za ove 42 godine svoju, da tako kažem, izgrađenu i vaspitanu publiku i da u svakom slučaju znači nešto u kinematografiji Srbije.